叫就这种保安，不能那么写，要这样设计的。Drago nam je, čestitam, znam da je dugo i veliki napor da publika, svi znamo da i ponosni na to što učestvujete u reprezentaciji Srbije i za svaki čovjek koji je dobro, čestitam, da ćemo tijeku izreći neku podršku koju ne može izreći. Ja zadnji, nek se oni povede. Ja. Evo vidiš. Štadu izvastim. Dobro, štadu. Svaki za svaki. Svaki za svaki. Čujemo, vidimo. Prijatno. Prijatno.